Komšije su nekoliko dana nakon što ih je Meda napustio krajem prošle godine pokrenule inicijativu da on dobije svoj mural na zidu zgrade kako bi sačuvale uspomenu na njega. Njihova inicijativa ovih dana krenula je sa realizacijom pa se na zidu zgrade u Rentgenovoj ulici već vide glavne crte Medinog lica. Mi smo to rešili jer je on baš bukvalno bio maskota ovog grada, ali svoje poslednje godine je živeo ovde, znači jedno 6 godina je bio ovde i on je stvarno jedan poseban pas. Mi imamo ovde mnogo pasa koje volimo, naravno, i on je četvrti koji je za godinu i po dana uginuo ovde u ovom kraju. Meda je bio pas kog su svi voleli, a i on je voleo ljude, ističe Cvijović. Družio se i mazio sa stanarima, a bio je veoma pametan pas. Uveče bi sedao tu na klupci, leti zajedno sa ljudima koji su dolazili, nepoznati, poznati, nema veze. On sedne i sa njima tako sedi sve dok oni budu tu. Kad nisu tu, pređe preko puta, ode kod ovih na pumpu i sa njima do jutra, onda se čeka radu. Izmiluju se, nahrane se, onda čeka mene. I tako. Ovo će biti prvi mural posvećen psu u našem gradu. Očekuje se da će biti završen do kraja nedelje. Mural se radi na zidu iznad kućice u kojoj je Meda živeo, a u kojoj danas borave psi o kojima se Slavica, ali i drugi stanovnici Rentgenove ulice brinu. U njoj se očuva i neko napušteno leglo štenaca dok ne nađu nove vlasnike.